Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što ide po naslovu, danas sam snimam jedan vrlo retardiran video, šalim se, bukvalno mi je genijalna ideja, malo da se odmorim od Andrije. Danas ćemo imati novog dečka i to je Braco Gajić. Zapravo, oni nemaju pojma da ja želim da snimam ovaj video, dogovorili smo se danas da snimamo nešto i ja sam došla, dakle, ovde kod Andrije su oni. Andrije nije tu, trenutno na fakultetu, ima ispit, poželite mu svi sreće u komentarima. Ni Andrije ne zna šta snimam, baš će se obradovati kad bude video još u njegovom stanu, imam novog dečka. Uglavnom, dakle, treba da snijemo, ja ću sada da uđem unutra da predstavim njemu i Dragani, njegovoj devojci, moju genijalnu ideju, a to je da danas na 24 sata mi je Braco, dečko! A s Dragonom ćemo vidjeti šta ćemo da radimo, ona je danas nebitna, ja sam devojka, nemojte me hejtovati u komentarima. Uglavnom, ljudi, idemo unutra da im predstavimo moju ideju. Hello, ljudi! O, dobar dan! Hello! Ja volim kako ste... Jesam. Šta? Hoću da snimo video da ja postavim tvoje devojke na 24 sata. Braco, ne možeš da me odbiješ, vidi me kako sam uvijem. Ne možem, ono, mog ja da to odbijem. Što baš je dobra ideja za video? A tebi je dobra ideja za video? Da. Pa, čekaj, da bih ti volat, ja budem devojka na 24 sata. Realno, malo se odmoriš, Dragane. Koliko sada svoje dugo zajedno već? Bukvalno, preko godinu dana. Kao tvoja na 10. Ista devojka! Ista devojka godinu dana! Gdje mi je Andrija? Zovite Andriju, Andrija je na fakultetu, trenutno zapravo nije on ima pojma šta snijemo, ali mi ćemo poslije morati da ga vozimo, tako da će on saznati šta snijemo, što mene tiče slobodno ga uzme, mene on smorio već, stvarno mislim. Pa stvarno, daj ne mogu, mislim, to je baš ono čemu. Uuu, jesu tamo budeš ti s Andrijom. Kako me tako lako prepoznao. Vrijeme je za novi video. I da čekam danas da te maltretiram cijel dan, pošto bi ja svog dečka maltretirala, samo da znaš. Ne znam kako je Dragana, ali kod mene nije baš tako lako. Aj brže malo. Poznajem, ovo nam je prvi dan u vezi. Hvala ljubavi, hvala ljubavi, ti si baš brižni jedan dečko. Vidiš, Andrija nikad nije bio takav. Pa ja, brižan, dečko je zamijenio me. Da je brižan, ne bi mijenio cure, ne bi rekao da sam dosadila. To ti je karma. Ti planiraš oko da nas pratiš cijel dan, ne razumem. Ali ti znaš komu je danas devojka. Znam je koja je danas devojka i zato idem da sve provjeram. To je samo 24 sata, Dragana. Sutra se vraćaš u tvoje normalno izdanje, ne razumem. Znaš kako će danas proći video. Ako fino prođe, onda se sutra... Čekaj, znači raskid među tebi i braci je moguće nakon ovog videa. Pa, očito. Thumbnail, poludela je, raskinuli su foto plus video. Na Draganinoj faci piše koliko je besna, ipak mislim o tome da preimenujem moj video u besna Dragana umjesto ja sam Bracina devojka. Uglavnom, tamo iza Dragane, možda vidite, sedi jedan mladi par, da se kažem bračni, pa sam skapirala da nisu u braku. Jer sam ja tela Bracu da pitam da li on nikada sedi sa devojkom u parku. Da, uvijek, često stavno. Uđe da sedimo u parku? Ne. Još ono neće da sedimo u parku? Sednemo, ajmo tamo. A, gdje ćemo da sedimo u parku? Ima tamo između njih ima klupa, ali da? Prelepa je klupa. Pa naša veza. Ja sam mislila da je ovo klupa! Šta je ovo? Dragane, zašto si sela u sredinu? Ja sam sela u sredinu da vi ne možete mimo mene sjesti nikako. Nema veze, naša ljubav će pobediti sve. Tako je, naša ljubav prelazi sve granice. Gledajte ovako, ona je moja djevojka i ja trebam joj da kupim jedan poklon. Ali ja ne znam šta da joj baš kupim. Kojim ste vi načare preporučali? Lepo svakom ga. Da, za lijevo. Hehe, smiješno. Ha ha. Ha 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 ha, evo kako si smiješni, kako su zanimljivi. Što nema neka starija zgrada nešto da padne po njima? Da li ima nešto? Nikada sam bila u lepšoj vezi. Bukala sam super cool i kleš kod to, Dragana, žao mi je. Meni su njegove spore toliko dobre i sve i ja uživam sa njim, definitivno. Hajmo vam, da vam ljubavi. Halo. Gdje si? Evo me u centru, bukvalnom knezu, ti? Pa ja sam sad izašao, šta misliš ćemo? Stigamo za sad vremena tamo. Hoćemo ako sad odmah kreneš ka gradu. Jel to Andrija? Da. Pa evo kreće. Andrija, žao mi je, Lea je zauzeta vjenčanje za 3 dana. Ajde samo dođi onda odmah ovde u knez. E inače, Andrija, samo da znaš da sam braca i ja u vezi. I da je vjenčanje. Prelepa informacija posle jednog ispita.
Pa, pa dobro, nisam da ono kao... Dobro, pa nađe ćeš novu devojku, bože. Da, zanimljivo je ono kao tam prank neki snimaš. Nije nikakav prank, stvarno su brat i ja danas u vezi. Venčanje za dva dana. Šta kaže? Venčanje za dva dana, kaže brat. Aha, pa dobro, nisam onda Dragana i ja premamo venčanje sutra, što je bilo danas sutra. Dragana, bi bila s Andrijom. Jel sad smiješno? A dobro! Le, Ljubave, ćete idemo u Pandoru da kupim jednu narukicu? Ma nisam ovo skupe tamo narukicu mi kupuješ. Bukvalno ne. Ti mi posljednji dinar na mene dao. Da. Bukvalno mi nisi kupio ni jedan jedini, ovaj mi nisi kupio. Bukvalno mi i dalje nije kupio ni jedan privezak, sad odjednom njoj kupuje. Ja ne mogu da vjerujem. Evo ga, nova jesi nekoli. Ne mogu da vjerujem, meni se sviđa ovo od 27.820, plus svaki privezak kupiti. Ne može to, to ne može, to je prejeftino. Onda hoću tu narukvicu i ovaj minjuš od 12.740. Dobro, i ostavit ćemo bakš nekih 3.000. Dobro. I ovo, Dragana, kako ti narukvicu iz Pandora imaš koji ti braca kupio? Nula. Bukvalno sutra... Sutra za kaznu ima da mi kupiš 10 privezaka, jel ti jasno? Sutra, a zapravo nema da neko dobro uveći da je brat se u fazonu da bi ostao ipak sa mnom. A ti imaš Andriju u ostalom, šta hoćeš? Bukvalno. Realno Andriju mi je bolji 50 miliona puta. Ide avion. Da! Dakle, mislim, Andrija me nikad u životu nije ovako hranio, bukvalno. Ja obožajem sve devojke, pogotovo kad su... Da najviše voli devojke, pogotovo kad su mu nove. Raskinuli smo foto video. Le, Ljubavi, čekaj me, nemoj da hodaš mnogo sa tom oštrokondrom. Neću, bukvalno je jeziva devojka. Znači, bukvalno, đavo u crvenom. Užas. Ja kad me dečko ostavi pa moram da jem najjeftiniji sladoled jer ga on više ne financira. Jo, brat, ukrinula naša pesma. Da, bukvalno pojačaj. Pa eto, posla je naša. Le, senjorita. Sviđa se što je moja djevojka toliko razmišljala o meni da je bukvalno kupila plavi auto, prelepo. A, izgleda da je tvoj bivši dečko tu. Ja, one, one. Pa gdje se ljubavi? Ja, pa kako je bilo na ispitu. Prelepo, pustite me, znači mrzim ceo život. Ljubiš se sa Draganom, pored mene žive, ja te vozim na ispit, sram te bilo. Dragana, Dragana, šta se ovdje dešava? Nemam komentar. A što si ti u crvenom, onu plavom, a onu zelenom, šta ste vi? Rangeri. Le, Ljubavi, zaista prelepo voziš, bukvalno, super. Ljubavi, hvala ti puno. Adrija, jel, šta ti misliš u moji vožnji? Ti me nikad nisi ovako hvalio. Nikad me nisi ni vozila, jednom u životu, znate gde me vozila? U garaži smo se provozali malo, jedno. I to, i to. Baš ti lijep autić. Hvala ti, Ljubavi, puno. Ćeš ti nekad da ga voziš? Muf, uvijek. Dragana udara recku na papiriću za svaku Ljubavi i bracu, to je svaki šamar kod kuće. Kako da vidimo u faci. Gde Dragana, pomjer se. Izvolila, Ljubavi. Ljubavi, ti si najbolji. Juuu. Ajmo u restoranček jedan. Da malo ručkaš. Opet karma. Jesi mi ovo ti istresla sve iz torbe upravo? Nisam, Buna. Učko lažljiva. Dragana, kako te nije sramota? Sad još ja kriva. Bukvalno me varaš ispred očiju, ja još i kriva. Le, Ljubav je se smjestila. Ljubav, pričam ovdje sa ovom tvojom bivšom djezila. Samo o tebi priča i smara me po cijelo dan. Molim te reći joj nešto više. Dragana. Mš, mš. To, drama, drama, drama. Evo rukice. To, odlično. Ovo mi je brazno da ti kupio prsten. Malo ti je mali, ali nema veze. To, Dragana ima manji prst od mene, a bio je prvenstveno za nju, pa ga ja sam uspio. Ljubavi, šta to jedeš? Imamo jedne palačinčiće za tebe. Oh my god, neću ja, hvala ti mnogo. Nisam gladna. Nećemo da ja, ovo se uzeo tebi. A Ljubavi, slobodno pojedi, vidim da si gladan, sad će meni moje da stigne. A dobro, okej. Andrija, kako si? Kako se osjećaš povodom toga što sam ja sad sa bracom, ne više s tobom? Neću da razgovaram uopšte. A gde ti je Dragana, tvoja nova devojka? Ne, vozim sam upalit čovjeku me šama. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Moja devojka i ja danas vam snimamo kako se šetamo po tržnom centru. Kako je nama prelip život zajedno, kako nam predivno veze. Da, mi se mnogo volimo, evo pomogla mi je za ispit i...
I pomogla mi je sinoć za ispit, učili smo celu noć zajedno. Andrija, pa se meni ti se I tako, ne znam sada da vam kažem, evo, gledajte kakav su on par, ona s ove strane, on s ove strane. Da mi ovako znači. Slavimo moj položaj ispita, položaj. Ljudi, braco i ja smo se rastali danas jer sam ja morala da idem kući da završavam neke obaveze. Međutim, kao što možete da vidite, već imam poslao poruku što radim, kako sam. I pita me da li ću doći sutra da se mazimo malo i kaže da povedem i Kerića da se mazimo sve troje. Preslatko, moj dečko je najbolji. Omaga, hoću bebice. I ne zna kako se zove moj pas. Okej, okay, ovo je raskin. Ovo je bukvalno raskin. Bukvalno sam mu to napisala. Sad ću ga pitam da li hoće da raskinemo. Sad ću da mu pretim. Krećemo sa pretnjama. A dobro, je zna. Bravo, ljubavi. Sad ću to da mu kažem. Kaže, pa jaš ti šašava. Oh my god, prelepo. Sutra hoću da pričam sa tvojim tatom. Tom vezano za svadbu. Ja, pa mi smo tek jedan dan zajedno, on već hoće i svadbu i sve. Kažem da skontamo hoćemo li limuzinu ili tri džipa da idu, ne znam kako to da izvedemo. Ja, naravno da sam rekla da hoću i limuzinu i tri džipa. I ljudi, to je bilo sve što tiče ovog videa. Kao što ste imali prilike da gledate, braci, ja smo bili 24 sata zajedno u vezi, bilo nam je mnogo, mnogo lepo. Mnogo lepo. Tako da ukoliko želite još videa sa bracom ili bilo što, obavezno pišite u komentarima. Zdravo ljudi, ima 24 časa, mi ćemo da provedemo večno zajedno. Samo se. Leto nam je prilika da bukvalno i mi provedemo i da snimamo video. Tako je, da me bukvalno. Content!